Znači, gospodine Čavasarisk. Računima. Možemo da učinimo Dronix još bržim povećanjem koeficijenta probijanja kroz vazduh. Mogu da napravim bolji model. Sa više mogućnosti, nešto ovako. Šta misliš? Meni izgleda dobro. Pokrenut ću simulaciju dok ti štampaš novu šasiju. Važi, smatraj to gotovim. Hajde! Samo još jedna grupa vanzemaljskih ratnika i njihov brod! Oda! Pa, ko je šef sada, ha? Selfie! Zgodan sam, ha? Šta? Drugi! Znate li ko je čarobni Ben? Nemam pojma. Nikad čula. Niko se ne ruga Baku Roketu nekažnjeno. Od sada, čarobni Bene, ja ću biti tvoja noćna mora. Spremi se za susret sa sudbinom! Hej, nisi jedini ovde, znaš? Možeš li da budeš malo tiši, molim? Da, bez nervoze. U međuvremenu idem da utopim tugu u šolji tople čokolade. Ha? Šta? Šta sad? Tvoj račun je presušio. Imaš li nešto sitno? Pa, samo sam imao par neočekivanih troškova nedavno. Ovo je sedmi put ovog meseca, mladiću. Potpiši ovde. I prijatan dan. Shvatam. U redu, ovo ja častim. Šta? Hej, ko se izmotava sa... Šta? Ovo je poruka za Team Dronix. Kao jedan od najboljih timova u Hawkinsu, izazivam vas na dvoboj u trci dronova. Da, naravno. Izvini, brate, strašno sam zauzet sad. U redu? Pa, topla čokolada ili supa sa rezancima? Ako me pobedite, dobit ćete do sile Charlesa Briska. Tata? Kako to? Dobit ćete uputstva u narednom snimku. Ne, čekaj! Dobro si, Viki. Ko je taj tip na snimku? Mislite li da znaš šta se desilo mom ocu? Pomoći ćemo ti da saznaš. Time Dronix, polazimo! Uspela sam da vratim snimak sa cache memorije svog sata. Pitao sam zajednicu dizajnera na mreži o ovom avataru. Nigde nije popisan. Probaću da poništim dejstvo maskiranja glasa. Ovo je poruka za Team Dronix. Kao jedan od najboljih... Uživam vas na dvobi u trci dronova. Ako me pobedite, dobijate dosije Charlesa Briska. Ne mogu bolje od toga. Baš čudno. Zvuči kao dečiji glas. Mislite da je to neko sa akademije? Možda je to samo neko ko igra igre, Viki. Koliko znamo, dosije je samo prevara. Tatina slika. Ona je iz Vulture Corpa. Slikana je baš pred nestanak, pa ovo sigurno nije lažno. Nemamo mnogo izbora. Pomoći ćemo ti da pobediš u izazovu, Vik. U redu tome? Nego šta? Idemo nazad. Da li dolaziš, Viki? Da, stižem. Dobro, a sada raptori. Treba mi Damonov telefon. Onda ću nesmetano moći da motrim na njegovog oca.
Neldore, prestani da stavljaš lobanje na sve. Gotičke stvari su izašle iz mode. I nisam. Više sam mislio na leptire. Leptire? Da li se pomerio pameću? A, zar izgledam kao neko ko bi lepio leptire na tašnu? Ovo nije tim otrcano, znaš, Meldore? Hoću kao plamenove i lance i ne znam, stvari kao... O, da, kao lobanje i to. O, ponekad si pravi bandoglavac. Ovo je poruka za tim Raptor. Kao jedan od najboljih timova u Hawkingsu. Da, najbolji. Nego šta? Nesumnjivo. Izazivam vas na dvoboj u trci dronova. Uputstva će stići u narednom snimku. O, stvarno? Šta on misli ko je? Kogod da je, čeka ga iznenađenje. Niko meni ne naređuje. Osim tvog tate. O, začepi, Meldore. Moramo da damo sve od sebe u ovoj trci. Smislila sam sasvim novi sistem kontrole Droniksa koji će nam sigurno obezbediti pobedu. Odlično, ali Viki, čekaj nas! A, tu si, Viki. Trebalo je da ponovimo lekciju iz fizike za tešu. Još moram da podesim frekvenciju prenosa. Zdravo, Francesca. Viki je malo zauzeta, ali ja mogu da ti pomognem sa fizikom, ako želiš. A, to je baš lepo od tebe, bak, ali priznaj to. Viki je jedini mag za fiziku u vašem timu. Šta? Oh. Boli, Francesca. Zbogom. Hej, čekajte mene. O, čoveče, ne mogu da zapamtim sve. To nije loša ideja, a? Bilo bi mnogo lakše. Da. O, čoveče. I zabavnije. To bi bila dobra ideja. Psst, tiho, molim. Wow, ovaj pogled je tako sjajan. Sviđa mi se. A vama? Ne. Grozan je. Vrti mi se u glavi od njega. Tako je, dobar. Nikad mi neće dosaditi. Time, Raptor, evo uputstva za trku. Hej, nemam pojma ko si, ali prodajte svoje huškačke trikove nekom drugom. Zdravo! Ne, ozbiljno? Kad će mi se taj tip skinuti s vrata? Traći moje vreme. Ja se ipak pitam ko je iza tog glasa. Stvarno me ne zanima. Ne dam da me neko tako pritiska. Iz principa. O, dakle sad imamo principe, jel? Raptori moraju da budu tamo. Treba mi Damonov telefon. Dobro, vreme za plan B. O, konačno smo stigli. To je on. U redu, time Dronix, spremni za izazov. Ko si ti? Šta znaš o mom ocu? Da li znaš gde je on? Sve je u dosijeu. Pobedi u trci i dobit ćeš odgovore. Prihvatamo tvoj izazov. Ha? Kad i gde? Savršeno. Poslaću vam adresu u poslednjem trenutku. Ali pre toga, morate da obavite jednu stvar. Da, nemam pojato isto. Da, ja znam. Neće biti lako nagovoriti tog razmaženog Damona na to. Da, ali čuo si šta je haker rekao. Nema Raptora, nema trke. Znači, nema podataka o mom tati. Ne brini, Viki. Dovešćemo ih tamo. Po svaku cenu. Hej, kuda si krenuo? Mama, pronađi tim Raptor za mene. Oblik zahteva nepravilan. Mama, možeš li možda da pronađeš tim Raptor za mene, molim lepo? Sa zadovoljstvom, bak. Hvala, mama. Šta bih ja bez tebe? Uočena ironija. Upozorenje na drskost. I, Damone? Pa, svi govore da je tvoj strahometar u crvenoj zoni. O čemu to pričaš, Rokete? O trci, naravno. O izazovu. Dobio si pozivnicu, zar ne? Čekaj, kako to da ti znaš za to? Da li vi stojite iza tog jadnog plana? I mi smo dobili pozivnicu, ali mi se ne plašimo izazova, pa ćemo da uradimo to. Blago vama, gubitnici, ali ja imam pametnija posla. Vidiš, rekla sam ti. Čist kukavičluk. Baš bih voleo da te rasturim u trci, bak. Ali ne vidim zašto bih se trudio ako tu nema ničega za mene. Šta bi to promenilo onda, Damone? Dronix.
Šta? Ha? Ako pobedim, vaš dragi dron je moj. Nema šanse! Čekaj, Tome, moramo da razmislimo. Daj nam 2 sekunde, važi? Ma, važi, samo polako. Da li si ozbiljna, Viki? Hajde, ne smemo to da uradimo. Znam. Dronix je sve što mi je ostalo od oca. Damon s druge strane može da kupi sve što želi. Da, osim Dronixa. U redu, sem toga, nemamo dovoljno vremena da smislimo drugi plan. Ti odluči, Viki. Uz tebe smo, šta god da se desi. Znaš da možeš da računaš na nas. Mi ćemo sigurno pobediti u trci. Upravo je, ne brini. Dogovoreno, Damone. Ako pobediš, zadržat ćeš Dronix. Savršeno. Spremite se za traženje nove igračke. Desno skretanje. Manevar 4-0. Nivo potiska 3. Jageru, više svetla desno, molim. Dokle smo stigli? Kako ti ide? Više svetla levo. Savršeno. Tako, podesila sam glasovno upravljanje Dronixom. Svaka čast, Viki, a ja sam napravio novi prilagodljivi generator magnetnog polja. Dronix će moći da pređe na režim za sve podloge tokom trke, ako zatreba. Još treba da saznamo kako će izgledati teren. Odlično, jedva čekam da ga isprobam. Da, voleo bih da sam imao dovoljno vremena da ga proverim ranije, ali... Bez brige. Team Raptor dolazi. Ispunili ste svoj deo pogodbe. Da! Budite u 8 uveče u praznom skladištu stare fabrike. Ako zakasnite ili kažete ikome za to, otkazujem celu stvar. Uspećemo! Samo treba opet da sastavimo Dronixa sa novim trupom i ovim novim dodatnim stvarima. Onda će sve biti na tebi, Buck. Znam da već znaš to, Buck, ali ova trka mi je stvarno važna. Ovog puta ovo nije video igra. Znam, ne brini. I dalje sam ja najbolji igrač. A kada pobedim tog čarobnog Bena, svi će znati da sam stvarno neprikosnoveni šampion. Nadam se da smo na pravom mestu. Ne vidim nikoga. Izgleda da vodi onuda. Pokazuje na kupolu. Idemo. Wow. Mislim da je to to. Stvarno? Ha? Siguran si, Sherlocke? Zar vam nismo rekli da se ne plašimo ničega? Para! Šta nije u redu sa tobom? Progutala sam žvaku! Učinilo mi se da sam video miša tamo i pa... ujeo me miš kad sam bio mali. Hej, gledajte! To je on! To je... huškač! Hvala što ste došli. Jedva čekam da se takmičim sa mladim genijima Hopkinsa. Sad, hajde da saznamo ko je najbolji igrač. Žensko je. Zato smo mislili da je dete kada smo čuli prečišćen glas na snimku. Pitam se, ko je ona? Dobro, hoćemo li da počnemo već? Nemamo mi ceo dan, znaš? Još samo malo. Moram da se pobrinem samo za još jednu sitnicu. Šaljem vam podatke. Time Dronix, trkaj! Time Raptor, aktiviraj osvajački režim! Vidiš li moj novi dizajn, Brando? Šašavo, zar ne? Wow, gledajte to! Izgleda kao crna rupa! Zadivljujuće! Napred, Dronixe! Spremni? Samo imamo odlično.
kućne reflekse, to je sve. Prosto ne možeš da se zaustaviš, zar ne? Wow, to luče je baš brzo. Stvoren je da bude brz. Čista divota. Ali nije brži od Droniksa. Ipak tu nema problema. Hajde, Damon, ne leti brže, približava ti se. Znam, nisam slep. Svaka čast, Buck. Hajde, možeš ti to. Ti si na drugom mestu. Pomozi nam, hoćeš li? Samo treba da nađem koordinate. Izvolite. Meldore. Što? Možeš li da mi pridržiš ovo, molim te? Da, važi. O, gledaj tog slatkog malog pacova. A što? Gde ću? Da. Odlično. Svaka čast. Prosta računica sa konkavnom parabolom. Gde je on? Gde je on? Rukavica se zagreva. Kontrole počinju da me izdaju. Meldore, kako si trapa? Izvini, nije bilo namerno, kunem se. Dobro si, Buck? Da, ali prsti su mi kao ćevapi na roštilju. Jao! Kakva šteta, Rokete. Gubim kontrolu, Niki. Prebaci na glasovne. Kakve glasovne? U redu, razumem. Kraj zagrevanja. Sad pređimo na posao. Spremi se, Buck. Sad! Dronikse, aktiviraj režim intuicije. Moj ekran je proradio. Droniks se odaziva. Manevar 4.0. 60 stepeni dole. Treći nivo potiska. Sustižete, Damone. Zaboravi, Rokete. Nikad nećeš proći. Održat ću obećanje, Viki. Damon neće pobediti. Tako je dosadan. Na tvom mestu, Damone, gledao bih svog drona, a ne suparničku. Krenuo si pravo ka... Manevar 24,7, peti nivo potiska. I kreni! Ne mogu da verujem! Wow, bit će teško opet sastaviti to. Kakav nered. Svaka čast, Damone. Leteće boje. Sada je sve na nama. Dronikse, pokreni hiperbrzinu. Manevar 7,3. Hajde, Buck, možeš ti to? Da. Hajde, Buck, samo još malo bliže. Faza 3, hakuj! Poniranje 20 stepeni, manevar 10,2. I dole! Linija cilja je na vidiku, Viki, samo mi treba prostora. Idemo, okuha za 15 sekundi. Izvedi čist obrt i onda napred. Ali pažljivo, nećemo dobiti drugu priliku. Nadam se da će uspeti. Da smo bar imali dovoljno vremena za proveru. Ja ipak verujem u tebe. I ja verujem u tebe, Tome. 3, 2, 1, sad! Da, 720 stepeni. Najveći potisak aktiviran. Završeno. Svi podaci koje želim. Yeah! Tako je! To ja zovem letenjem! Stvarno si razbio! Just Buck! Odo smo odavde! Meldore, idi po Raptora! Ono što je ostalo od njega. Ne mogu! Tamo sigurno ima miševa! O ne, ozbiljno! Onda pošalji dron tamo, Klipane! Niko ne traži da puziš kroz cevi! O, da, to je pametno. Svaka čast. Stvarno ste vrlo dobri. Da, ozbiljno! Za sve si ti kriva! To se ne bi desilo da si ga pravilno podesila. Ne pokušavaj! Obavila sam svoj posao! Gde mi je telefon? Ovaj dan je proklet! Idemo odavde!
Izvoli, Dejmone. Ovo je sve što je ostalo od Raptora. U redu, pobedili smo. Pa gde je dosije? Evo ga. Ha? Ne, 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 ne! Viki, šta se dešava? Podaci nestaju, a ja ne mogu ništa. Gde je ona? Otišla je. Tako mi je žao, Viki. Idemo odavde. Ne mogu da verujem. Kakva prevara. Ali možeš li da probaš da vratiš podatke? Čitavu noć sam pokušavala da vratim te podatke. Ne znam ko ih je programirao, ali nemoguće je doći do njih. Wow, sigurno su mega zašto... Nisu mi još videli leđa, verujte mi. O, verujemo ti, nego šta? Čekaj, Viki, neće se sve ovo rešiti za 5 minuta. Potrebno je vreme i strpljenje. I pomoć prijatelja. Da, u pravu ste. U redu, pa, to je rešeno. Ali ipak treba da se pobrinemo za nešto drugo. Kao šta? Čarobnog Bena! Moram da pobedim u super vanzemaljskoj propasti i budem prvi! Moram da idem, vidimo se! O, idemo opet. Opsednut si! Evo nas. Padronix ima Charlesovo DRX jezgro. I zahvaljujući Damonovom telefonu, mogu da posmatram Vulture Corp, a da Dexter Ader ništa ne posumnja. Nadareno si baš kao tvoj otac, Viki. Postigla si čuda sa ovim prototipom. Žao mi je zbog dosijea, ali ti podaci bi te samo doveli u opasnost. Za Minimax produkcija Studio Studio.